Uz preventivne preglede, uvek neophodne savete i zdravstveno-vaspitni rad, zaposleni u Domu zdravlja svaku priliku koriste da sugrađanima ukažu na značaj prevencije. Dobro je za sve nas, pogotovo za starije. Koliko se vodi računa o zdravlju? Pa da vam kažem, nekad se vodi, nekad se ne vodi. Ne mogu da kažem da sam striktna baš, ali vodim računa. Možda bi malo svoje kile trebala da skinem, ali trudit ću se. U svakom slučaju dobro je, jer mora da se kontroliše barem jednom mesečno. Oko šećera, ja imam malo povišen šećer. Dobro je prekontrolisati. Koliko brinemo o zdravlju dok smo zdravi? Pa malo, malo. Treba više da brinemo o zdravlju. Treba više. Poruke povodom Svetskog dana zdravlja 7. aprila. Samo zbog uskršnjih praznika manifestacija malo pomerena, a uz slogan Zdravlje za sve, poruka da o zdravlju mislimo dok smo zdravi. Želimo da pošaljemo poruku svim našim sugrađanima, da smo im dostupni, pristupačni za pružanje zdravstvenih usluga, za davanje saveta. Mi danas delimo flajere o zdravim stilovima života, o faktorima rizika za nastanak bolesti, što je izuzetno važno. Radimo na ranoj prevenciji i sprečavanju daljih komplikacija tih bolesti. Naši zaposleni delit će danas flajere i o imunizaciji, koja je izuzetno važna za sprečavanje akutnih zaraznih bolesti, odnosno epidemija. Kao što ste čuli, u vreme antivakcinalnog lobija jako je važno da nam dosta dece bude vakcinisano. Jako je bitno da bude preko 95%. Naša ustanova već prelazi tu cifru. Trenutno smo 98,8% dece obuhvatili sa vakcinacijom, što je verovatno su zaslužne ove naše akcije i zaposleni u službi za zdravstvenu zaštitu dece svojim zdravstveno-vaspitnim radom sigurno tome doprinese. Svaka prilika je značajna da se približi i podigne svest o značaju prevencije. Akcija namenjena svim uzrastima sugrađana, a uključeni predstavnici svih službi Doma zdravlja. Od opšte prakse gde naši sugrađani danas mogu da čuju o značaju preventive, preventivnih pregleda, gde ih srdačno pozivam i sada da se odazovu na pozive na screening, bilo da se radi na screening karcinom dojke ili kolorektalni, zatim služba stomatologije koja će govoriti ovom prilikom prisutnim i u prolazu koje o zdravlju usta i zuba, potom služba polivalentne patronaže koja obavlja merenje krvnog pritiska, služba kućnog lečenja koja vrši merenje šećera u krvi, obično za stariju populaciju i rizične grupe. Tu nam je služba za zdravstvenu zaštitu dece koji apeluju na vakcinaciju i da se odazovu zaista kolika je važnost vakcinacije, da mi imamo izuzetno dobar odziv, što moram da se pohvalim, ali da ipak naši sugrađani čuju da je jako, jako važno vakcinisati decu na vreme i služba za zdravstvenu zaštitu žena. Cilj akcije je sprečavanje sve prisutnijih hroničnih nezaraznih bolesti, ističe direktorka Doma zdravlja. To su maligne bolesti, kardiovaskularne, dijabetes. Današnjom akcijom merit ćemo, pored šećera u krvi, krvni pritisak i isticati važnost fizičke aktivnosti, jer je gojaznost bolest, a ne, kako se ranije smatralo, jedno zdravo stanje. Gojaznost je uvod u mnoge od ovih navedenih hroničnih bolesti. Dokazano je da je uvod u dijabetes mellitus, u kardiovaskularne bolesti, pa i u maligne bolesti. Karcinom debelog creva se pokazalo da se češće javlja kod gojaznih osoba. A samo pravilnom ishranom i fizičkim aktivnostima mnoge bolesti se mogu sprečiti. Svi naši sugrađani mogu da odvoje bar 3 puta nedeljno da imaju fizičku aktivnost, a to je brzi hod, 30 do 45 minuta dnevno. Svako od nas može sebi da priušti i na taj način ćemo sprečiti ove bolesti, a takođe i pravilnom ishranom koja podrazumeva manje slatkiša, manje zasićenih masnoća. I narodna izreka, to jest narodna mudrost, kaže bolje sprečiti nego lečiti. A u toj zaštiti i brizi o zdravlju prevencija je na prvom mestu.